ona posledica kao, kako činiš, tako ti se i vrati. Slušao sam ulične svirače kako sviraju duvačke instrumente i svidalo mi se naročito klarinet, pa sam se odlučio to da sviram. Slušaj me, ej. Kako sam? Da li mi veruješ da ću ova dva aluminijumska, kako da ti kažem, listića što se nalaze ovde dole, pomeriti uz pomoć mog magičnog štapića? Počinje novi čas. Kad zazvoni, nedelja, 10:30, RTV 1.